Pa dobro, ne mogu budu više motivisani od nas, mi smo pre svega mlađa smo ekipa i moramo da imamo tu veliku želju da pobedimo, pre svega zato što su oni nas pobedili na našem terenu i pokušat ćemo da se revanširamo sada. Pa igramo uvek pokušamo našu igru da igramo, moramo da budemo agresivni, da igramo moderno, trudit ćemo se tako da igramo, nikad ne igramo zatvoreno, nikad ne igramo bunker, da igramo na bod, uvek igramo na sva tri, tako će biti i sada, to se zna. Jeste, imaju zaista dobrog trenera, imaju iskusniju ekipu od nas, to su sigurno neke prednosti njihove, domaći teren naravno, ali pokušat ćemo, kažem, neke stvari koje mi imamo bolje, a to je sigurno neka poletnost i mladost da iskoristimo tamo, da se pokažemo na najboljem svetlu.